I ovaj letnji raspust u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj iskorišćen je za infrastrukturne radove. U vrtiću Čikajova Zmaj saniran je krov i uređena unutrašnjost vrtića. U vrtiću Neven proširene kuhinja, rekonstruisana dečija kupatila, a tokom jeseni će se sanirati krovi na tom objektu. U Bambiju su uređena kupatila na oba sprata. Prioritet ovog leta bio je vrtić Prvomajski cvet. Ovde su uložene najveća sredstva. U planu je bio prvi sprat, naravno, rekonstrukcija prvog sprata, dečija kupatila, dobili smo tri novih radnih soba i renovirali smo dve kuhinje na prvom i na drugom spratu. Sredstva za prvu fazu rekonstrukcije obezbedila je lokalna samouprava. Sva sredstva iz naše lokalne samouprave, kao i uvek. 4,5 miliona vrednost radova na prvom spratu, inače već je u planu da se radi drugi sprat, možda krajem oktobra ili novembra, tačan datum još uvek ne znam ni ja, međutim u planu je da se završi do kraja decembra ove godine. Inače radovi na drugom spratu iznosit će 12,5 miliona. 2,5 miliona opet iz naše lokalne samouprave i 10 miliona iz ministarstva. U vrtiću Prvomajski cvet ove jeseni bit će rekordnih 309 ili 319 mališana. Imamo veći broj dece, od ove godine imamo 309, možda čak i 319, još plus 10 od prošle nedelje, koji su, evo moram da kažem, iz drugih vrtića želeli da se prebace u Prvomajski cvet. Prebacivanje se desilo iz razloga što u tim grupama imamo i veći broj dece nego što su i naše mogućnosti, zato smo i dozvolili. Pirot će biti jedinstven po tome što neće biti liste čekanja, što će biti obuhvaćena sva deca. Danas su održani radni sastanci. Prema rečima direktorke Milke Colić, sve je spremno za prijem dece. Nova školska godina u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj počinje u ponedeljak 3. septembra.